Zakon o socijalnom preduzetništvu trebalo bi da bude donet do leta ove godine, a regulisao bi zapošljavanje socijalno ranjivih slojeva stanovništva, najavio je predsednik ekonomskog kokusa Skupštine Srbije Vladimir Marinković. Radna verzija tog zakona trebalo bi da bude gotova uskoro i biće upućena Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i Ministarstvu privrede, rekao je Marinković na sednici kokusa. Prema njegovim rečima, pre nego što se nađe pred vladom i Skupštinom Srbije, nacrt tog zakona biće na javnoj raspravi, a u pripremi tog akta će se koristiti iskustva Italije i Slovenije. Socijalno preduzetništvo ne treba da zavisi od donacije i subvencija, a ta tema je važna u procesu pregovora o pridruživanju Evropskoj uniji, napomenuje Marinković. Predsednik Upravnog odbora Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj, NALED, Vladan Atanasijević, rekao je da se po zakonu na 20 zaposlenih u njegovoj firmi mora zaposliti po jedna osoba sa invaliditetom ili platiti određeni porez, odnosno doprinos državi da ne bi plaćali kazne. Atanasijević je ocenio da to nije dobro rešenje, pogotovo u IT delatnosti kojim se on bavi, zato što nema dovoljno IT stručnjaka na tržištu rada koji pripadaju socijalno ranjivoj kategoriji društva. Predstavnik NALED-a Violeta Jovanović smatra da je socijalno preduzetništvo važno za privredu Srbije, da doprinosi ukupnom razvoju. Razlika između socijalnih i klasičnih preduzeća je u tome da ona ostvaruju profit za svoje potrebe, a ne za nekog drugog, a koncept upravljanja takvim firmama ima elemente nekadašnjeg samoupravljanja u socijalizmu. Jedan od ciljeva podsticanja socijalnog preduzetništva i donošenja zakona je i lakši pristup izvorima finansiranja. Poslanik Srpske napredne stranke Zoran Babić rekao je da je zapošljavanje osoba sa invaliditetom podgrupa socijalnog preduzetništva koja je mnogo šira oblast i dodao da treba doneti zakon koji će biti kvalitetan i u nazivu i u detaljima i tačno definisati koje su to socijalno ugrožene grupe. Sam zakon mora da bude usaglašen sa drugim zakonima, kao što je zakon o javnim nabavkama, da se ne bi dogodila diskriminacija prema određenim socijalnim kategorijama, kao i zloupotreba, ukazao je Babić. Babić je predložio da se za decu bez socijalnog staranja pomeri granica starosti sa 18 na 21 godinu za radno angažovanje, kada je reč o socijalnom preduzetništvu.